I to je to. Krećemo. Upravo sam ukapirao jednu stvar koja bi mogla da mi jako olakša život. Ovdje mi je port, ovaj USB. Ovdje mi je ranac. U rancu mi je punjač sa onom jednom baterijom koja je bila u kameri u vožnji do Kosmaja. Kad bih imao kablić za punjenje, ja bih mogao lepo odavde da taj kabl uvučem u ranac i da tu punim bateriju dok je ova druga u kameri dok snimam. Tu postoji jedan mali problem. Ja nemam kabl USB-A, USB-C konkretno. Međutim, idem sad, kao što rekoh, u Sopot, tamo ću da stanem na benzinsku pumpu i tu ću da sipam gorivo, da kupim nešto za piće i vidjet ću, vjerovatno oni imaju te kabliće, obično imaju tako neke dodatke za telefone i punjače i šta ti ja znam, pa uz malo sreće možda pronađem i taj kabl koji meni treba. Čisto malo da dopunim ovu bateriju tokom vožnje nazad za Beograd, za slučaj da mi se ova isprazni, da još malo dodam ovu drugu, da snimim to još malo koliko mi bude falilo. A sljedeći put ću da uključim mozak pre nego što krenem na vožnju i da ponesem sve što mi treba za promjenu. Mogao sam da stanem i ovdje na kafu i na palačinku, kao i prošli put, ali ipak bih više voleo da se vozim. Sad idemo levo, nema nikoga. Nisam ovog video, odnosno kasno sam ga video, ali dobro, nije bio mnogo brz. Sad ćemo da se spuštamo, to bi trebalo da bude lakši deo. Inače, kad su u pitanju ove kamere, baterije i sve ostalo, znate da, možda i ne znate, ja imam GoPro 9, on je ubačen u GoPro Media mod, da bih tu mogao da zakačim kablić od mikrofona koji sam stavio u kacigu. Znači, to je onaj lavalier mikrofon, znači ona bubica koja ima kabel koji onda ide u kameru, jeli? Pošto GoPro nema na sebi ugrađen to je valjda 3,5 mm, tako se valjda zove onaj priključak, tako da ovaj mikrofon ne bi mogao direktno u GoPro da ide. Postoje dve opcije, jedna je da kupujem one adaptere koji mogu, a i ne moraju da vam završe posao i da daju dobar kvalitet zvuka i da mikrofon funkcioniše kako treba, pa da ne bih rizikovao, kupio sam ovaj Media mod koji je baš predviđen za te stvari i ima baš taj priključak za mikrofon. Sad, problem je sa baterijom, jer GoPro inače, mislim, ne mogu njegove baterije nešto dugo da izdrže tokom snimanja, možda nekih sat vremena. Ove enduro baterije koje sam ja sad kupio mogu malo više, do nekih možda sat i po možda. Kada stavite Media mod na sve to, on vuče malo više struje, tako da baterije kraće traju. Onda sam ja imao problem, pogotovo tokom zimskih vožnji, što moram na svakih sat vremena, možda i manje, da stajem, da skidam kameru sa kacige, da sve ovo razmontiram, da otvaram Media mod, da izvadim GoPro, da menjam bateriju, da ponovo sve to vraćam. A kada vozite zimi, kada vam se smrznu ruke, to i nije baš toliko zgodno. Onda šta sam ja uradio? Kupio sam, odnosno pokušao sam da jedan kabel dovedem direktno od skutera do tog Media moda i da tako direktno napajam kameru, da ne bih morao da razmišljam o bateriji. To je nekad radilo, nekad nije. Iz prostog razloga što Media mod je tako napravljen da ulaz za mikrofon i taj drugi USB-C ulaz preko koga baterija može da se napaja, nisu izgleda baš nešto u ljubavi, i ako uključim napajanje, dešavalo se da mikrofon ne radi. I čak ni tu nije bilo pravila, znači nekad uopšte nema zvuka, potpuna tišina, a nekad mi ne radi taj eksterni mikrofon, nego samo ovaj interni ugrađeni u kameri, što meni opet ne odgovara, jel da? Pošto me onda ne čujete kako ja pričam, nego čujete samo zvuk vetra, a to neće. I onda sam gledao šta da radim, kako da radim. Imao sam jedno vreme onu varijantu sa eksternom baterijom,
koja mi daje, za razliku od ovog napajanja iz skutera, ta eksterna baterija mi daje konstantan, stabilan, čist napon i onda je to bilo malo bolje i radilo je to kako treba, ali to je bila muka. Držim onoliku bateriju u džepu od jakne, pa izvlačim te kablove do kamere, pa drugi kabel ide od kamere do mikrofona koji je u kacigi, pa bre, izgledam kao robot sa onim kablovima. I to treba sve i nositi i kačiti i raskačivati kada hoću da skinem kacigu. Muka. Uglavnom onda sam odlučio da kupim ove enduro baterije, malo su skuplje od onih regularnih, ali traju duže i onda mi to malo smanjuje muku oko zamene baterije i potpuno mi eliminiše te eksterne kablove i eksterna napajanja. Tako da za sad koristim tu opciju. Dugoročno imam u planu da sa GoPro-a pređem na DJI. Iz dva razloga. Iz više razloga. Prvo, kažu da je baterija dobra, drugo, kažu da je kvalitet snimka bolji nego GoPro. Treće, pri slabom svetlu, znači ono predveče, uveče, kažu da je isto DJI bolji. I ono što je meni najbitnija stvar za sad, DJI ima opciju da se uzme sa dva ona bežična mala mikrofona. Ne trebaju nikakvi dodatni adapteri, ništa drugo, samo kamera ovdje, mikrofon se ubaci u kacigu i to je to. Nema kablova, nema ničega, samo uključim i snimam. I dobra stvar kod ta dva mikrofona je što onda mogu da snimim recimo sa neki intervju. Ja imam jedan mikrofon, čovjek ima drugi. Sa ovom kamerom ne znam kako bih to mogao, a da zvuk bude dovoljno kvalitetan, jer bih ili morao ovaj mikrofon koji imam da dodajemo jedan drugome, pa da još onda i razmišljamo da li ćemo držati dovoljno blizu ili daleko od usta, bilo bi komplikovano, ili da galamimo dok pričamo kako bi kamera na daljinu uspjela da uhvati taj zvuk, što opet ne bi bilo idealno. Tako da sa DJI sistemom dva mikrofona, jedan tebi, jedan meni, kamera registruje oba najnormalnije i to je to, nema posle ni neke muke u postprodukciji ni ništa. A da, inače zaboravio sam da kažem, kad sam imao tu eksternu bateriju, upravo zbog tog problema kada zakačim mikrofon i napajanje u isto vreme, imao sam i poseban onaj snimač za zvuk koji sam također kačio na jaknu, pa sam onda u njega taj mikrofon ubacivao, to sam zaboravio da vam kažem, da, a iz eksterne baterije mi je kabel za napajanje išao do kamere, katastrofa. Uglavnom sa DJI-em i sa ta dva bežična mikrofona to ne bi bio problem više. A druga dobra stvar kad imam ta dva bežična mikrofona je što jedan može da ide u kacigu i on snima mene dok pričam, a drugi mogu da zakačim negde napolje i onda on može da snima zvuk motora. To sam video da ljudi rade i baš sam naišao na klip jednog, zaboravio sam kako se zove čovjek. Čovjek je testirao kakav je zvuk motora ako stavi mikrofon u kacigu, ako ga stavi, ne znam, na korman, ako ga stavi u džep od pantalona, u džep od jakne, ako ga stavi pozadi na jaknu, ako ga zakači i tako dalje. I otprilike da je najbolji rezultat dobio kada zakači mikrofon pozadi, kada ga ubaci u ovu postavu od jakne gdje ide protektor za leđa, jer ga to nekako najviše zaštiti od vazduha, od vetra i to, a opet dovoljno je otvoren da može lepo da snimi zvuk motora. I onda može u postprodukciji da iskombinuje taj zvuk motora sa svojim glasom, da malo pojačava, smanjuje po potrebi i da dobije idealan zvuk koji će da idealno dočara atmosferu vožnje motorom, što jeste poenta. Ovako kad je mikrofon sam u kacigi, to je malo, ne čuje se toliko sve to iz ti ambijentalni zvukovi, taj zvuk motora, vetra, svega što je oko vas, i onda ne može tako verno da se prenese taj osjećaj dok vozite. Ali dobro, to kažem, to je investicija koja će doći jednog dana. Preskupo je da se sve to nabavi, znači jedna kamera sa svim onim kućištima, držačima i šta mi već treba da je namontiram na kacigu, ta dva mikrofona, bar 3 baterije
Lepa je to cena, ja mislim da je to oko nekih 500-600 evra, možda i više, tako da trenutno mi to nije baš izvodljivo. Da, i druga stvar koja je treća, četvrta koja je već po redu, koja je također jako zgodna, je što ima onaj takozvani quick release plate. Znači namontira se tu na kacigu jedna pločica koja je fiksirana za kacigu i koju ne skidate, a na nju samo klik, zakačite kameru i kad pritisnete klik ona se oslobodi i skinete kameru. Nema odvrtanja, šrafova i svega ostalog kao što ja sad imam sa ovim media modom i sa ovim držačem. Tako da, mnogo bi mi olakšao život taj ceo DJI sistem kada bih prešao na njega, ali s obzirom na to da ja ne živim od YouTube-a, da od YouTube-a iskren da budem zarađujem, ali ni približno dovoljno da bih mogao da sada samo zbog YouTube-a takvu neku investiciju napravim. To će čekati neko drugo vreme, dok se malo ne skupe pare, dok ne prođe godišnji odmor i sve ostalo, pa ćemo onda da vidimo. I tako idem ja polako ka Sopotu. Ubih vas s ovom pričom, ali eto, morao sam malo da podelim svoju muku i svoja razmišljenja. Ulazimo lagano u Sopot. Sad, mrzi me da ponovo vadim telefon i da gledam navigaciju, ali ajde, valjda ću uspjeti, ja nađem pumpu. Znam da treba negdje desno da skrenem sa ovog glavnog puta, posle ovog kružnog toka, kako je predstavljen na mapi, pa me onda vodi ovamo pa ovamo. Ja mislim da sad na ovoj sljedećoj treba da skrenem desno, ili možda ne na ovoj ovdje, nego tamo gdje je semafor. Ja mislim da je, da, tako je. Ovo je previše mala ulica da bi u njoj bila benzinska pumpa. Sad šta će ovaj da radi? Aha, to je migavac, dobro. To je okej. Retrovizor ništa, svetlo ništa. Idemo ovdje desno. Ako niko ne želi da prođe na zelenu strelicu. Aha, pa telefoniramo, pa da. Agrokop ima bitan telefonski razgovor. Tako je. Tu je pumpa, sad ćemo da vidimo koliko smo sipali i kolika će da bude potrošnja. Šta bre, ne radi? Ne radi Euro Premium. Dobro. Onda radi na Lukoilu. Ne pada mi na pamet da mu sipam G-Drive. Sad ćemo da vidimo, znači, trip 108,3. Aj, pa da računamo. Dakle, ovako. Prešli smo. Sipao sam 2,82. Prešao sam 108,3 puta 100. 2,6 litara na 100 km je bila potrošnja. Ajde da ga resetujemo. Tako, kupio sam vodu i kafu, to ću negdje usput da stanem da popijem, neću ovdje u Sopotu. Ima i lepših, svaka čast Sopotu, ali ima i lepšeg ambijenta koji bih mogao da da priuštim sebi. Sad kako se ovo otvara. Kupio sam i ovaj kablić, pošto sam imao kanta za đubre. Evo je ovdje, je li ovo kanta? To je to. Može i ova vezica da se baci, neće mi trebati. Ajde bre, tako. Sad sam obezbeđen i sad ćemo lepo da ga zakačimo ovdje i da gdje mi je punjač? Evo ga. I da ga zakačimo ovdje i baterija se puni. Ovo zakopčamo i to neće nigde. Ovo sam namjerno stavio ovako da ima malo mjesta da radi levo desno. To je to. Idemo sad dalje prema Beogradu, pa da nađemo neko lepo mjesto da popijemo kafu i da napravimo još jednu pauzu. Ajmo, brm. I da, ukapirao sam da sam ušao u suprotnom smeru.
Bez komentara, molim. U stvari, ja ovdje hoću da idem pravo. Ja hoću da idem pravo i hoću ovuda da se vratim za Beograd. Mogao sam i da idem tamo kuda sam krenuo prema benzinskoj pumpi, mogao sam da idem desno na ovom semaforu. Mislim, svakim putem bih mogao da stignem do Beograda, ali jednostavno ovaj mi je nekako najlepši, ne znam zbog čega. Vjerovatno zbog ovog uspona gdje ne mogu da vozim brže od 30. Dobro. I tako, izlazim lagano iz Sopota. Čuvam bateriju koliko mogu. Čujemo se malo kasnije. Šta ću? Ne može brže. Mislim, 50 kubika za mojih 90 kg i za ovakav uspon očigledno nije najbolja moguća opcija koja može da se odabere. Sad, samo da mi neko ne izleti odavde. I da mi ne padne betonska bandera na glavu, to bi bilo jako lepo. To već može, tako možemo da pričamo na 40 na sat. Sad idemo levo, potpunim gasom. Prelepi osjećaj sa ovih 16 inča i napred i pozadi da se ovako uđe u krivinu, pa makar i na 40 na sat. Sad na nizbrdici malo popustim gas, neću da ga držim na maksimumu, jer jednostavno pazim na motor, nije moj, a i da je moj isto bih ga pazio, ali jednostavno gledam da ga ne uništim. Mislim, mogao bi on vjerovatno i na punom gasu da udara u blokadu i da ide 55, ali neću to da radim. Sad može gas do kraja. I idemo. Još jedan uspon pred nama. Hrabro mu se približavamo. Hrabro usporavamo. Ok. Ja brže ne mogu. Iza mene idu dva automobila. Ajde, prođi, ajde ti. Ajde, pretekni me, daj gas. Ima li neko danas da nije na telefonu u kolima? U stvari, što se ja nerviram? Ja vozim svoju vožnju i bolim ovu. Stojni kralja, idemo levo, je li tako? Pa da, levo. Mislim, moglo je i desno. Kojim god putem da krenem, stigao bih tamo gdje sam pošao, nije to problem, ali ajde. Ovuda sam nekako navikao da idem. Pa ćemo ovdje desno. I sad ću da vidim kada budem izašao malo ovdje iz naseljenog mjesta i kada naiđem na neko zgodno proširenje pored puta, tu bih mogao već da stanem da napravim neku malu pauzu, jer stvarno mi se pije kafa, nisam od jutros ni jednu popio i to nije dobro za moj mentalni sklop. Samo da stanemo negdje gdje nije put prema nečijem dvorištu i da ne bude baš pored samog puta, nego da vidim gdje mogu malo da se pomerim nekako u stranu, idealno u neku hladovinu, ako ne tražim previše. Ja mislim da sam ovdje stao jednom kad sam se ovuda vozio, da je tu bilo neko proširenje, kao neki put ili tako nešto. Ajde da vidimo sad šta možemo da uradimo. Nije ovo. Mada i tu bi bilo ok, ali ne, malo bih da se opet udaljim od puta koliko je to moguće. Za ovakav put vam i ne treba ništa više, 50 na sat, sasvim dovoljno. Kamenčići na putu, što i nije neki problem pri ovoj brzini. Vidimo da li možemo ovdje, a šta je ovo? Možemo ovdje polukružno da uradimo. Jao, kakav skuter. Da vidimo šta ima ovdje. Deluje kao lepo mjesto za odmor. Kao što rekao, dovoljno mi je da se sklonim od puta i da stanem u hladovinu. Sad, da li neko prolazi ovim putem, to je pitanje.
jer ne bih baš voleo da me ljudi moraju da me pomeraju i da bi me obišli. Gdje sam ja upravo skrenuo? Znate šta? Šta fali ovom mjestu, a? Šta fali ovom mjestu? Kažite vi meni. On stoji na čapavoj, stabilno. Pogledajte ovo. Ptice pevaju. Hladovina. Nisam pored puta, nema buke. Sim će malo da se odmori, da ohladi svoj vazdušno hlađeni motor, a meni je vrijeme za jednu kafu. Pa se čujemo uskoro. To je to, ljudi, pauza za kafu gotova, pauza gotova, mi idemo dalje, prazna limenka od kafe ide, šalim se, prazna limenka ide u sedište, pa kad naiđemo na neku kantu u civilizaciji, onda ćemo da je bacimo. Što se mene tiče, si može, ne može se upaliti na čapavoj, ništa, nek sad čeka samo sekund, evo polako, čapava up. Kontakt on, ignition. Polukružno, lagano, bez problema. Sad samo da se popnemo gore. Mala avantura koja mi je jako prijala, moram priznati, da malo odmorim ovdje u hladovini, popijem kafu, protegnem noge, dođem sebi. I samo da se izvučem nazad do puta, nema nikog, idemo. Ovdje mora da se pazi. Kad nemate dovoljnu snagu da tek tako izletite na put i ubrzate, uvek mora da se gleda i uvek mora da se razmišlja. Mnogo peska na putu i osjetio sam kako mi proklizava. Mahnem gospođi koja je prošla inače onim putem gdje sam ja stajao, gdje sam pauzirao. Dobar dan. Kaže gospođa, jel si negdje iz ovog kraja? Ja rekao nisam. Iz Beograda došao do Kosmaja, sad se vraćam pa malo pravim pauzu. Aha, pa si sišao malo s puta, samo u hladovinu, pametno. Beži kući, dijete. Sad će da ugreje ovo, da bude sparina. Rekao, znam sve. Krećem za minut. I srećan put, hvala, prijatan dan, fina žena. I sad nastavljamo dalje sjajnim putem koji ste već gledali u nekim mojim prethodnim klipovima. Ne škodi da se malo ponovi, čisto da obnovimo gradivo i da vidimo kako to izgleda na 50 kubika. Jedina razlika je što malo sporije vozim i što malo više obraćam pažnju na retrovizore, na ljude koji su iza mene. I puštam ih, nema na čemu, puštam ih da me preteknu kad god to mogu da uradim, a da vidim da je bezbedno, da neću da ih ugrozim ako im pokažem da mogu da prođu. Već počinje da se osjeća vrućina, čak i ovdje u ovoj šumi i jao, šta je ovo na putu. Ovdje je izgleda bila neka ozbiljna kiša, ja moram da usporim. Toliko ima zemlje i peska na putu, morao sam da usporim, bolje da to uradim ranije preventivno, nego da mi izleti neko pa da moram naglo da kočim, onda proklizavam sigurno. Ali to je ono o čemu ja pričam stalno. Kroz krivinu ne prođem sa 80 nego sa 60. Tamo gdje je bila zemlja na putu ne prođem sa 50 nego sa 30. 2 sekunde izgubim, bukvalno. I to je to, vozim dalje normalno.
Zašto bih rizikovao, zašto bih se glupirao, zašto bih izazivao sreću? Jednostavno, malo pamet u glavu, malo ono što uvek pričam, ostavimo ego kod kuće. To je to, ne treba vam ništa više. Pamet u glavi, oči na putu, ego kod kuće. 3 bitne lokacije za 3 bitne stvari kad je vožnja motora u pitanju. Ima i ono ruke na kormanu, ali ponekad može i bez toga. Ne, šalim se. Ruke na korman. Nemojte se zezati. Ovo što ja radim, to je glupo. Previše se ja možda zezam, previše rizikujem. Ja to radim kada vidim da mogu, da nema nigde nikoga. Skuter je stabilan i to želim da pokažem time što ovako ponekad pustim ruke. Nekad radim to čisto da napravim malo neku foru. Sad nailazim na krivinu, vidim iza krivine, znam da mogu telom da pomerim skuter, ali ovo je mnogo bezbednije jer evo ovaj mi je sad izleteo odavde i ja ću možda morati da kočim naglo ili da pravim neki nagli potez da ga izbegnem. Nikad se ne zna, ovo je malo oštrija krivina, nepregledna. Puštam gas, malo kočim, sad je sve ok, dajem gas, vozim dalje. Ok, ne dajem još gas. Još jedna oštra krivina. Sad dajem gas. Ok, opet puštam gas jer... Zašto vozimo? Šta se dešava? Evo, ja sad ne mogu da preteknem. Šta sad ona radi? Gleda u telefon. A da li je moguće? A ja nemam dovoljnu snagu da je preteknem na ovakvom putu pri ovakvoj brzini. To je problem sa 50 kubika. Kad naiđete na ovako neku budalu koja gleda u telefon i vozi 40 na sat, tamo gde može realno da se vozi... Izvinjavam se zbog ovoga. Bube me obožavaju na ovom skuteru. Znači ja imam, ne znam da li vidite, imam ovaj vizir za sunce, dok mi je ovaj običan vizir podignut. Pretpostavljam da vidite u retrovizoru. Buba je uspela ispod vizira za sunce, između njega i ovog donjeg dela kacige da mi uleti unutra. I za malo mi u usta nije uletela i zbog toga je bio onaj zvuk, a onda sam morao da podignem donji deo kacige da je izbacim napolje. Izvinjavam se zbog toga. Znači, nevjerovatno, vozim ovo, koliko ga vozim, 3-4 dana, više buba me je za ta 4 dana udarilo u kacigu nego u prethodne 2,5 godine koliko vozim skutere. Nevjerovatno. Nešto im se sviđa ovih 50 kubika, da li zvuk, da li oblik, veličina, miris. Kod mene je sve isto i dalje. Joj, nije volan za svakoga, ali dobro. I ne plašim se da će me stići jer 50 na sat ne vozi. Sad na ovom usponu ćemo da vidimo. Ajde, šta da se radi? Kosimo travu pored puta. Starog vožđe kupujemo. Ja sad ne mogu brže od ovoga. I gospođa me stiže ponovo. Sad ja ispadam glup, jel da? Ali šta da joj radim? Nek me pretekne ako može. Ako ne može, nek vozi za mnom kao što sam ja za njom vozio na ravnom 40 na sat. Da li će uspeti? Vidite, gospođo, da može da se vozi brže od 40. Samo kad hoćete. Stići ja nju ponovo, nije problem. Samo da izađem na ravno. Samo da se ovaj uspon završi. Jednog dana. Dogodit će se. Doći će taj trenutak. Možda. Joj. Sad drugo da radim na 25 na sat, znači ovo je bukvalno kao bicikl da vozim. Evo ga, prevoj, još jedan prevoj savladan
I idemo dalje, ono je ponovo uspona, zašto? Dobro, šta ćemo? I tako, ajde malo da opet gasim kameru, da sačuvam bateriju, pa se vidimo opet malo kasnije. Još jedno uključenje dok sečemo krivine kroz Šumadiju. Sad ćemo nizbrdo pa ćete da vidite. Luda brzina, 55. Idemo levo, idemo desno, pa moram malo da pustim gas čak. Sad opet gas do kraja. Pazi sad ovo. Kad ga zaletim ovdje 55 na ravnom, pa kada onda poletimo uzbrdo, može da se leti malom brzinom, to nije problem. 40, podnošljivo. I idemo dalje. I tako vozim već neko vrijeme gore dole, između 35 i 55. Srećom iza mene nema nikoga, sad je naišao neki. Šta da ti radim, sad čekaj pa me onda pretekne. Aha, parkira se, ok, super. Vozimo dalje bez pritiska. Ako ništa drugo, nagledao sam se prirode pored puta tokom ove vožnje do Kosmaja i nazad više nego tokom bilo koje druge, ja mislim. Video sam kod Aleksa na kanalu jednu foru kada tokom dugih vožnji hoćete malo da protegnete noge i to. Podignete se na zadnji deo sedišta, ispružite noge pravo, ruke na retrovizor, gas je zaglavljen i ovako vozite. I protegnete lepo i ruke i noge i onda se vratite nazad. I onda, onda ponovo lagano uzbrdo, 30 na sat. Pa kad izađete na prevoj, uhvatite se dobro za korman i vozite skoro pa duplo većom brzinom. Ja mislim da ću danas da vratim ovaj skuter u Eurosumar jer evo 250 km, to je to, dok ja dođem do Beograda, dok se još malo provozam kroz Beograd, njemu će već biti vreme za servis, tako da ću ga ostaviti i da vam kažem, malo će mi nedostajati. Malo će mi nedostajati ovaj način vožnje i to što kada vozim ovako nešto, toliko moram da budem uključen, da budem prisutan, da razmišljam bukvalno o svakom davanju i puštanju gasa, o svakoj krivini, o svakom kočenju. I to daje neku posebnu draž vožnji, znači to ne možete da osjetite na jačim mašinama. Kuda sad? Desno? Kuda? Jednostavno, već na 125 kubika nije to. Jer on ovdje može i uzbrdo i nizbrdo da ide 80 bez problema, o nečemu jačem i da ne pričamo nekih 300 ili tako nešto. To nema dušu, to nije to. Ali ovih 50 je ludilo. Tako da ko zna, možda ga ja povremeno ponovo uzmem iz Eurosumara ako bude bio na raspolaganju, naravno za još neku tako vožnju, čisto iz zezanja. Pogotovo kada mu bude taj prvi servis urađen i kad bude mogao da idem na malo duže staze. Što da ne? Ako budu raspoloženi da mi ga daju i ako bude bio na raspolaganju i ako ja budem imao dovoljno vremena, šta fali? Da pokažem da i sa 50 kubika može da se stigne svuda. Sporo, dugo traje vožnja, uzbrdo ne možete da izvučete više od 25-30, ali možete da stignete, to je bitno. Što bi rekao jedan pokojni prijatelj mog pokojnog dede iz Lajkovca, ne znate ga vi, ko god nije žurio, taj je stigao. Ja svojim sinovima nikad nisam dao da voze auto brže od 60 na sat. To je to. To je ta logika. I nekih 20 minuta, ja mislim, nakon što sam prethodni deo snimka završio i isključio kameru, konačno stižem do Ibarske magistrale. Kamion ide, ali kamion može da me pretekne bez problema. Sad će da budu dve trake ovdje, tako da nema potrebe da ja čekam bilo šta. Sklonit ću se koliko je to moguće.
I to je to. Idemo polako uz ovaj uspon. 2 trake, tako da imaju svi dovoljno prostora da me preteknu. On ovdje drži, boga mi, 45 i malo više. Vidjet ćemo dokle će uspjeti toliko da izdrži. Opa, ovo nisam očekivao, ovo je prijatno iznenađenje. Ili je ovaj ovdje nagib mnogo manji nego što sam ja mislio da jeste. Ili se on ozbiljno spremio za ovaj poduhvat. U svakom slučaju ja sam očekivao da ovdje neće uspjeti da izvučem ni 25, ali dobro, na svu sreću prevario sam se. I to je to. Malo samo da ispravim leđa i idemo dalje. Inače na ovakvim dužim vožnjama, i još jedna stvar zašto je ovaj throttle lock dobra stvar, što možete da i jednu i drugu ruku naizmjenično puštate i da malo razgibate leđa, da radite malo neke vežbice, da se ne ukočite, čisto da ne biste morali da stajete na svakih sat vremena, nego da na samom skuteru odradite malo neko razgibavanje. I ništa, sad idemo nizbrdo, ali ne može mnogo brže od ovoga. Sad gas držim, kao što rekoh, malo manje od maksimuma, čisto da ga ne razvalim skroz. Idem koliko god mogu uz desnu stranu, jer ovdje je dupla puna linija i znam da nije baš jednostavno, pošto ovdje uvek neko ide i jednom i drugom trakom, mada ponekad uopšte nema razloga da idu ovom brzom, odnosno preticajnom trakom, ali ajde, vole ljudi, tako da neko ko ide iza mene teško može da me tek tako pretekne i onda gledam da se sklonim koliko god to mogu. Evo autobus, zašto je sad autobus u ovoj traci, na primjer? Koga on pretiče? Idemo dalje, pa se čujemo negdje tamo na ulazu u Beograd. Završili smo i ovaj deo sa duplom punom linijom i sad se vozi malo opuštenije, jer sad znam da svi koji su iza mene imaju sasvim dovoljno mjesta da me preteknu, tako da nisam više onoliko pod pritiskom i ne vozim baš toliko blizu ivici puta. Mada ovdje će sad biti lako, ovdje imam i zaustavnu traku, tako da mogu uvijek da se pomerim ako vidim baš da je takva situacija. 271,4 km. Tako da još malo pa 100. Mislim, još malo pa 100 km od kad sam krenuo jutros iz Beograda. Da, znam da vozim zaustavnom trakom zato što iza mene ide kolona i u jednoj i u drugoj traci, uključujući i kamione koji ne mogu tako lako da pređu u levu traku da me preteknu, pa čisto da ih ne bih previše mučio. Sada vidimo ko će da se isključuje desno i ko će da me iseče ovdje. Neće niko. Dobro, to je lepo. Ok, sad je malo manja gužva, možemo da vozimo lepo, a i ne bih baš da zveknem ovaj kamion koji stoji ovdje. Kako se osjeća kad vozim po beloj liniji, kako šetaju malo levo-desno točkovi. Iako je suvo, ali izgleda da ove ceste gume nisu baš, kao što smo to već svi znali, nisu baš najbolja stvar koja postoji. 273,6 km i idemo, kuda ćemo sad, ja pojma nemam. Idemo ovuda. Idemo na Konjarnik. A kako ćemo stignemo do Konjarnika, evo verujte mi, pojma nemam. Autoputem ne možemo, a za ostalo ćemo da vidimo. Idemo vuda, pa taman da se još malo provozamo i da ubijemo još ovih 20 km, 30, taman da ga dovedemo na nekih 300 i da bude spreman za servis. Samo da vidimo šta se dešava ovdje. Telefon u ruci, svaka čast. Ne može da sačeka telefon ni da se uključimo u saobraćaj, jel tako? Dobro.
Ja sam odabrao ovaj put. Planiram da kod Meka skrenem levo, da odem do Košutnjaka bez spuštanja nogu. Bravo. Da odem, kažem, do Košutnjaka, da se spustim dole u Rakovicu do konaka Kneza Miloša, pa onda šta ćemo onda da radimo? Onda ćemo da idemo gore uz ulicu, ja mislim da je to Neznanog junaka, možda sam sad lupio tamo do Pinka, pa da se spustim na autokomandu i onda idem u Staničku i dalje prema Konjarniku i prema Eurosumaru. To je neki inicijalni plan. Možemo da dođemo do bele linije i da se onda zaustavimo. Hvala. Ne vidim zbog čega je to toliki problem. 276,9, 277 km, što će reći da smo prešli tačno 100 km od polaska jutros. Kad sam krenuo bilo je negde oko 7:30, 7:36, sad je 10:37, tačno 3 sata. Znači nekih 33, ajde da kažemo 35 km na sat, prosječna brzina. Šta smo naučili, deco, iz ovog snimka? Naučili smo da vam ne treba veliki motor za avanturu. Jer svaki motor je adventure motor, samo treba da ga odvedete na avanturu. I verujte mi, sa nečim ovakvim je mnogo zanimljivije i mnogo je jači doživljaj gde god da krenete i gde god da vozite. Da li je to gradska vožnja od tačke A do tačke B, ili je to vožnja do Kosmaja i nazad, ili je to vožnja do mora, do Crne Gore, na ovome će svaka vožnja biti doživljaj i avantura. To je ono što je činjenica. Treba vam strpljenje, treba vam hladna glava, treba da budete spremni na to da ćete sad voziti ovako 20 na sat, jer ne možete da se isprovlačite, nemate dovoljno snage da preteknete sve ovo bezbedno, ali ako to možete da prihvatite, ako vam je to u redu i ako vam je u redu da ne znate kad ćete da stignete tamo gde ste krenuli, ja mislim da nema nikakvih problema i nema nikakvih prepreka da vozite ovako nešto. Opet kažem, ovo meni ne bi bilo dovoljno za moje svakodnevne potrebe, jer jednostavno, ajde da se ne lažemo, ne želim da vozim prosječnom brzinom od 30 na sat svuda gde krenem. To mogu da onda uradim i automobilom, ali za ovako neko zezanje povremeno, i to čisto da inače ne planiram da ga obilazim sa desne strane, samo gledam zbog čega on vozi ovoliko blizu levoj ivici i trake. Kako god. Kao što rekoh, za ovako neko povremeno zezanje i doživljaj i ovako neku vožnju do 100 i nešto kilometara, ja mislim da ovo može da vam bude dobra igračka, dobra stvar. Naravno, za završavanje nekih obaveza po gradu, za neke kratke relacije, pogotovo ako živite u gradu koji je više manje ravan, bez nekih brda i dolina. I naravno, ako nemate mogućnosti kakve god, fizičke, zdravstvene, finansijske, logističke, ako ne želite da polažete ili nemate pare da polažete za neku veću kategoriju, koji god da je razlog, ovo može da vam završi posao. I to nije problem. To se uopšte ne dovodi u pitanje. Naravno, sa njim nećete moći mnoge stvari koje možete sa 125 kubika, da ne pominjem neke jače, ali ako vam to nije bitno i ako vam je bitno bukvalno samo da stignete od tačke A do tačke B, kao da idete, samo da onda ne idete peške ili da ne idete biciklom, znači isto kao što bi vam električni bicikl završio posao, završit će i ovo. A ako ste dovoljno ako ste tog posebnog mentalnog sklopa, kao recimo ja, pa da vam nije problem da krenete i do Avale i do Kosmaja i ko zna gdje još, samo kad bih imao vremena,
na ovih 50 kubika, znajući da neću moći da idem prosječnom brzinom većom od 35-40 na sat, i ako vam je to u redu, i ako vas to ispunjava i daje vam neki osjećaj uzbuđenja, avanture, što da ne, kupite ovako nešto sebi. Jeftin je, ja verujem da je održavanje jeftino, nisam pitao tamo u servisu, ali u svakom slučaju jeftinije od 125-ice, da ne pominjem opet, kažem, one veće. I tako, uzmete lepo 50-icu jednu i imate za grad, imate za prodavnicu, imate za povremeno zezanje van grada i uživate u životu. Ništa, snimio sam vam 100 kilometara, sad ću da ugasim kameru, da sačuvam i ovo malo baterije što mi je ostalo. Kolika rupa. Pa se čujemo mi kad stignem do Eurosumara i ajde baš da izmerimo i to. Evo sad je 10:42 i ja sam na nekih 280 km, pa da vidimo baš koliko će biti kada stignemo tamo. Aj, čujemo se. To je to, izašao sam iz Ustaničke ulice i sad idem, opet sam zaboravio kako se ova ulica zove, napisat ću na ekranu. Posljednjih par kilometara pre dolaska u Eurosumar. Svoje utiske sam izneo već u nekoliko navrata, pa da ne ponavljam celu tu priču, kakav je ovaj skuter, za koga jeste, za koga nije, šta može, šta ne može. Vidjeli ste i sami, vidjeli ste i gradsku vožnju, vidjeli ste u onom prvom snimku malo i poligona i vidjeli ste put do Avale, do Kosmaja. Znači, može. Ne može da ubrza od 0 do 100 jer ne može ni da ide 100, ne može da izađe na autoput jer je takav zakon o bezbednosti saobraćaja, ne može uzbrdo da vuče više od 30, zavisi 25, 30, 35, zavisi koliki je nagib, ne može da vas brzo preveze od tačke A do tačke B, ali može da vas preveze i to je bitno. Ima ravan pod, može da vam završi posao za neku nabavku, ima držač za kofer, sa njim dolazi fabrički, ima relativno dobro svetlo i ono što se meni posebno sviđa, svetlo je na ovom gornjem delu, tako da se okreće zajedno sa kormanom kada skrećete, što nije toliko loša stvar, da možete lepo da osvetlite sebi put u nekoj krivini. Prostor ispod sedišta ništa specijalno, ali nije ni očekivano da bude nešto specijalno s obzirom na veličinu samog skutera. A ako ćemo iskreno, moj Mustang koji je imao 125 kubika je imao otprilike isti prostor ispod sedišta, tako da negde su u rangu, ja bih rekao. I ne znam da li postoji još nešto što bi trebalo da vam kažem. Potrošnju ste vidjeli malo ispod 2,8, 2,7, tako negde. Možda se to malo i smanji kada se on razradi, kada se promeni ulje, kada malo to sve legne kako treba da legne. Šta znam, na 5,2 litara rezervoar, to je nekih skoro pa 200 km autonomije. Za 50 kubika više nego dovoljno, jer aj da se ne lažemo, ljudi će ovo pretežno da kupuju samo za gradsku vožnju i ono bukvalno do prodavnice i nazad. Znači nema ni potrebe da on ima sad neki domet od 400-500 km, jel da? Ako vam to treba, onda uzmete ADX 125 i dobijete još mnogo toga boljeg u odnosu na ovo. Ali ovako za neke vaše svakodnevne potrebe, da odete do prodavnice, do posla, do fakulteta, do komšije, nemojte samo do komšije na rakiju, ako ćete da vozite posle toga. Ali kažem, tako za neke kraće relacije, ili ako vam se baš onako zeza i ako ste avanturistički nastrojeni, možda i za neke malo duže relacije, kao što sam to upravo i demonstrirao u današnjem klipu. Zanimljiva stvar i ne znam šta bih vam drugo rekao. Vraćam ga ja polako da mu urade servis. Nemam pojma šta ću sljedeće da vozim. Saznaćete vjerovatno isto kad i ja. To je to, ljudi. Vidimo se. Ćao, ćao.